I'm a Trumpster, motherfucker. Odivoj, ne bude jesti govno. Otkud govorit ćeš tako. Moj, brate, kare crklo mi kvačilo, crkla mi korpu. Ocrkat će ti sve, vidiš kako šaltaš. Olako jebem ti majku, Odivoj. 170. Odivoj. Pa pola konje će te rizla majku ti ludaču. 180. Sad petuje. 190. Majku, jebe mi kad govori ti šta. 193. 200. Polako čoveče mora da kočiš dolje, izginut ćemo u nadvožaku, jebem ti majku ti, jebem blesavu pičku. Odivoj, ne bude jesti govno. Majku, jebe mi kad govori ti šta.